doći do nekih odgovora koji su stvarno na tim kulturnim dešavanjima. Predstavnici fakulteta, nadam se da ćete svi osjetiti... Pa evo, mogli bismo da počnemo u Beogradu na tako niskom nivou svima koji su došli, kako mladima, tako i profesorima. Studira menadžment i produkciju pozorišta radija i kulture i u okviru tog predmeta sam sa svoje dve koleginice realizovao projekat u kome smo izvršili istraživanje, u kome smo upitnikom ispitali srednjoškolce i kreatore programa institucija kulture o tome šta misle o trenutnoj situaciji u kulturi u gradu Beogradu. Najkraće moguće rečeno. Takođe, pomenuo bih odmah i rezultate, oni su s jedne strane jako zanimljivi, a sa druge strane može se reći i poražavajući zato što 91,5% mladih, kako glasi i naziv našeg projekta, ne posećuje uopšte na godišnjem nivou kulturne manifestacije, kulturne događaje, projekte, institucija kulture. Isto tako, same institucije kulture u Beogradu nisu bile zainteresovane uopšte da učestvuju u ovom ispitivanju, što govori da je samo 6 od ukupno 19 javnih institucija kulture odgovorilo na naš upitnik koji smo im čak e-mailom poslali i rasteretili ih bilo kakvih viđenja i dodatnih komplikacija. Iskreno, mi smo u saradnji sa Fondacijom Danilo Kiš došli na ideju da održimo jednu sličnu tribinu na kojoj ćemo debatovati o pitanjima zašto je to tako. U Beogradu se ispostavilo da veliki broj srednjoškolaca nije dovoljno animiran programima kojim plasira bilo koja od institucija kultura u Beogradu i naravno informisanost. Javne institucije kulture i institucije kulture generalno u Beogradu ne sprovode dobar vid informisanja. Oni se oglašavaju putem interneta jer shvataju da je to novi vid komuniciranja sa mladima, ali bezuspešno. Takođe, glavni problem je što programi tih institucija kulture uopšte nisu prilagođeni mladim osobama. Čini se da oni po slobodnom nahođenju prave i kreiraju te programe i baš smo to i nekako saznali, da mladi žele veću participaciju u kreiranju sadržaja koji će biti njima prilagođen i koji će ih više zainteresovati. Da li ste se bavili mogućim rešenjima kako na neki način animirati mlade da više učestvuju i šta bi to konkretno značilo, koje bi državne, društvene instance trebali da se uključe? Pa, odgovori su naravno, posle istraživanja i posle održane tribine, bili ti da institucije kulture treba da pruže veću šansu mladima, da ih uključe u rad, ako ne direktno, zato što to utiče na njihovu programsku politiku, onda indirektno, da vrše više terenskih istraživanja, da komuniciraju na drugačije načine sa publikom mladim. Mi smo ispitali oko 300 srednjoškolaca i mladih ljudi u Beogradu i kažem vam, sve se svodi na komunikaciju i na animiranje publike na prigodan način. Što se tiče institucija, nismo došli do realnog i konačnog odgovora koje to institucije treba da se uključe, ali svakako da treba krenuti od najvišeg nivoa, zato što od toga mnogo zavisi, ako ne i sve, pošto je jako velik deo, odnosno udeo, centralizovan, tako reći, pogotovo u Beogradu. Još par reći o subkulturi. O subkulturi? O subkulturi, pa ona gotovo da je na rubu istrebljenja, što je jako i meni žao u mom timu koji je radio, a i samoj kulturnoj sceni, ali ona ništa ne čini da se ona nekako oživi ili ponovo pokrene, nekako smo postali previše mainstream i svi idu na, svi igraju na sigurno, tako reći, kreiraju neke programe koje, eto, opet vam kažem, nisu dovoljno dobri ili kvalitetni za mlade, ali opet se niko ne
ne odvažava da krene u tom pravcu subkulture. Ona je gotova na rubu egzistencije. Pa ja bih sad odmah da demantujem, pročitala sam u ovom nekom istraživanju da 93% mladih, je li tako, uopšte ne posećuje kulturna događanja. Jer kad pogledamo Suboticu, evo ja ću se sad ograničiti na ovu našu sredinu, mislim da to nije baš tako. Mi zaista nemamo toliki problem sa publikom, čak smo veoma zadovoljni, naša popunjenost nekad bude 93-97%. Zavisi od predstave, a znate da mi svakodnevno igramo što dramu na mađarskom, što dramu na srpskom, tako da u jednom mesecu mi imamo sigurno nekih 20-ak predstava, čak i više, u zavisnosti od toga da li imamo premijeru ili nemamo. Ali ono što jeste problem, to je zaista tako, jeste cena ulaznice. Iako je ona zaista niska i za studente, đake, penzionere, košta 250 dinara, ja znam da neki učenici nisu u mogućnosti ni toliko da izdvoje, jer treba im da se prevezu, na primjer, ako su putnici, a to je nekome užina za 5 dana, nažalost. E sad, ono što je zanimljivo, kod nas recimo ima i mnogo besplatnih tih nekih kulturnih sadržaja. Ja obilazim i to i zateknem ponekad praznu salu, što znači da u tom slučaju nije samo cena problem, ali, na primjer, zanimljiv podatak, mi smo pre nekoliko godina, dok smo još bili u ovoj našoj zgradi koja se trenutno renovira, imali smo jedan program iza kulisa sa salom i tada su đaci iz osnovnih škola i srednjih škola dolazili i obilazili pozorište. Meni je, recimo, bio poguban podatak da dete iz 3. razreda srednje škole nikada nije bilo u pozorištu. I to je ono što se dešava. Na kojim segmentima vi vidite mogućnost poboljšanja? Pa svakako treba da radimo predstave koje su zanimljive široj populaciji, da nekako izađemo u susret po pitanju lektire, da gledamo, da prilagodimo program svemu tome, a i mi imamo uslove kakve imamo, pa ne možemo mnogo oko toga da se nerviramo, tako je kako je, čekamo neke bolje dane, ali sve u svemu zaista ne možemo da se žalimo, naše su sale uglavnom. Do saradnje je došlo na našu inicijativu. Fondacija Danilo Kiš se trudi da isprati sve ono što je aktualno i što se dešava na polju kulture i tu je da podrži mlade ljude. Mi smatramo da je ova tema jako bitna i želeli smo da pružimo podršku studentima Fakulteta dramskih umetnosti koji su radili ovaj projekat. A također smo želeli da pronađemo neke odgovore na pitanja kao što su gde su mladi, jer radimo sa njima, svi naši programi su besplatni, mi imamo našu publiku, ali uvek želimo da ih bude više. Mislimo da je kultura neophodna za naše društvo, mislimo da naši sadržaj i kulturni sadržaj treba možda da počne već da se konzumiraju, tako kažem, već u obdaništu. Osmišljamo različite radionice i na druge načine animiramo srednjoškolce, pa čak i osnovce, studente, ali svakako nismo zadovoljni publikom i zbog toga smo tu, zato i organizujemo ovu tribinu da saznamo, dakle, šta je to što mladi žele i šta je to što im nedostaje, šta oni očekuju od nas, šta bi želeli, kako žele da budu animirani, kako žele da saznaju, kakve sadržaje bi oni voleli da imaju u svom gradu.